Evo sad ću zok. Neću, gospodine Milovanoviću, poslednja utakmica pred Piroćancima. Ja sam prvo pitao, ovo je tvoj junak. Ako vratimo film, oni su zaista bili junaci. Ako vratimo utakmice, a ti su se izdizao iza svake muke da igramo. I igrali smo i pobeđivali i evo sad smo dobili najbolje. Da sam na tvojom mestu, ja bih porastao još toliko. Sad sam pitao je li ima neko da pozajmi led. Ovo drugo ću da se snađem. Hvala vam. Realno jedna teška... Ja ovo govorim iz duše, ja ne umem da lažem. Mislim, ti sezona, ja smo sve dobro. Sezona koja na sreću još uvijek nije završena. Posle poraza Džokera ićemo u Sombor da se odigravamo. Naš cilj da pobedimo pola koša. To je nešto što je jako jasno. Ako bude 21, to je još bolje, ali momci su zaslužili svojim angažovanjem, radom, svi mi i vi sa nama zajedno, kompletan to, kako se kaže, staff, što bi rekao naš proslavljeni selektor, je doveo do toga da ekipu koja se nije puno verovalo dođe do tog nivoa, da u zadnjem kolu rešava drugog člana KLS. To je nešto što za respekt. Ako ne budemo sada, obećaj mi da ćemo se borimo iduće godine, nemoj da ideš. Dogovaramo se, to je najmanje sve. Hvala puno, da smo živi, znači Bog zdravlja i čestite.